sve ono što nam ne treba i 300 nekih čuda, šampon, kupko, balzam. To je moja omiljena maskara. Što praktičnije, prvo i osnovno, bez čega se nigde ne ide, čak se ne izlazi napolje, idealan proizvod. Vrhunska stvarčica, najbolje na svetu ikada, koji je potpuno prirodan. Kad smo kod tena, što se tiče obrva, bez čega ne idem nigde, nigde, nigde. Zdravo ljudi i dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Ana, ja sam profesionalni šminker i danas za vas imam jedan malo drugačiji video. Uvek imam nešto drugačije, ali eto stvarno ovaj video nisam nikada snimala. Dakle, kao što vidite po naslovu, šta ja to nosim na produženi vikend, na neko kratko putovanje. U ovom slučaju zimovanje, pošto naprasno smo odlučili da idemo na zimovanje, to jest na 2 dana na skijanje. Kod mene je 10 do 1, bukvalno. Treba da ustanem u 5:30 i naravno šta sam ja odlučila? Sam odlučila da vam snimim video. Stvarno mislim da ovaj video koristan, baš zato što se često dešava da zaboravimo neke neophodne stvari kada idemo na neko tako kratko putovanje. Ili se recimo dogodi da ponesemo previše stvari i sve ono što nam ne treba i 300 nekih čuda, šampon, kupko, balzam, ma 300 stvari od šminke da ne pričam. Jednostavno manjak dobre organizacije u pitanju. I znam da mnogi vole da gledaju ovakve videe baš iz tog razloga, tako da danas hoću da podelim sa vama ono što ja nosim kada idem na neki produženi vikend, na kratko putovanje. Naravno, uvek je to različito u odnosu na destinaciju, ali evo sad ću vam reći, recimo, kada idem na planinu, šta je to neophodno, bez čega ne smete da idete i bez čega ja ne idem na planinu. Što se tiče kozmetike i šminke. Krenut ćemo od neophodnih stvari što se tiče kozmetike. Prvo i osnovno, bez čega se nigde ne ide, čak se ne izlazi napolje, i to apelujem i non stop pričam svima u mom okruženju, to je SPF neka kremica za lice. Ja konkretno koristim ovu Eucerinovu Pigment Control. Zašto? Zato što imam pegice i svake godine primetim da mi se sve više pegica stvara od sunca. Volim svoje pegice, ne trudim se da ih sakrijem, baš naprotiv. Ističem tu nesavršenost kod mene, međutim, ne želim da ih imam preterano i da u jednom momentu sa 50 godina da počnu da mi smetaju. I iz tog razloga koristim ovaj Eucerin Pigment Control. Postoji i Oil Control, znači za ako imate masnu kožu. U suštini, u zavisnosti od vašeg tipa kože, tako i uzmite SPF. Ja koristim uvek faktor 50, uvek, zato što sam jako svetla i zato što je to broj 1 proizvod u anti-agingu i tako dalje. Neću što da dužim više o SPF-u, ali to je must have. Bez ovoga ne idem ni do prodavnice. Sad ćemo krenuti od proizvoda za skidanje šminke. U poslednje vreme koristim ovu Hydro Force liniju. Sve linkove proizvoda ću vam ostaviti u opisu ovog videa, tako da znate. Jednim klikom ćete moći da ih nađete i cene, gde možete da ih kupite i sve to uvek radim. Potrudim se da pronađem. Tako da od njih koristim mleko za skidanje šminke, tonik nakon mleka i njihov serum. Jako mi se dopada što ima ova pumpica i što je vrlo praktično za korišćenje. Za sada isprobavam i testiram ovu kozmetiku. Hydro Force linija baš za duboku, dubinsku hidrataciju, za dehidriranu kožu koja je trenutno kod mene situacija. Možda možete i da vidite na vratu kolaps, ali dobro. Drugom prilikom ćemo tu temu, da ne dužim. Pogotovo zato što kad smo na planini, na suncu smo i na hladnom, dodatno, hladan vazduh u toku skijanja i svega, dodatno isušuje kožu, sunce isušuje kožu, tako da nam je hidratacija neophodna. A ja sam kao neophodno je, kao moramo to da nosim. Stvarno bez ovih stvari ne idem. To mi je stvarno onako minimalno i ono što znam da ću da koristim, da neće tu da mi stoji, eto ponese se čisto to što sam ga ponela, nego stvarno ću da iskoristim. Idemo dalje. Također za dodatnu hidrataciju u poslednje vreme koristim ovo ulje. U pitanju je The Body Shop ulje, koje je 99% od kanabisa i ovo ulje je za dodatnu hidrataciju. Ja sam njega već potrošila pola, koliko možete da vidite. Baš daje onako sveži, savršen osjećaj na koži. Što ja kažem, na skijanju, ja i dalje ne vrem da idem na skijanje, Bože gospode. Znači što smo se dogovorili pre 2 sata, bukvalno, okej. Ono nam daje još neku dodatnu hidrataciju. Nakon svih ovih proizvoda ulje se koristi na kraju za lice. Hidratacija je za usne takođe neophodna i tu je uvek moj Carmex. Neophodan proizvod.
opet je neophodan proizvod, ali hidratacija usana i labelo to ne sme da se zaboravi na skijenju, pogotovo jer ja recimo kad skijem stvarno ne stavljam karmin niti se šminkam, nego gledam da imam potpunu negu i zaštićeno lice kremom i labelom što se tiče usana. E sad, ovo je nešto što sam ja počela skoro da koristim, drugarica mi je preporučila, ovo je Atopic Central ulje za tuširanje i ovo je konkretno ulje za dehidriranu kožu i za taj atopijski dermatitis s kojim ja imam problema trenutno. Znači, ne mogu ni da pričam o tome koliki mi problem to stvara. U suštini neki pečati su mi se pojavili po vratu, itd. i sl. Da vam ne dužim, pričat ćemo nekom drugom prilikom o tome. Ukoliko imate jako dehidriranu kožu, ukoliko idete na zimovanje gde će biti jako hladno i gde će vam se koža dodatno sušiti, a već imate, na primjer, suvu kožu, ovo je stvarno sjajno. Tuširala sam se sa ovim recimo nekih 5 dana i za sad mi se jako dopada, nema nikakav miris, znači to ne očekujte od ovog proizvoda. Ovo je za suvu, dehidriranu, za hladno vreme idealan proizvod. Također ću vam ostaviti u opis videa. Bez čega ne idem nigde, nevezano za put, da li je more, zimovanje. Ovo je moj must have proizvod za glavu, za moju kosu koja se toliko brzo masti. Ovo je Batista suvi šampon. Najbolji suvi šampon koji sam ja probala od svih suvih šampona, čak i skupljih od njega. Njegova cena je negde oko 500 dinara. Čak i oni skuplji, znači Sajos recimo, on je skuplji, ovaj mi je bolji. Iskreno da vam kažem. Ja ću sad recimo biti odsutna 2 dana. Sad ću posle ovog videa da operem kosu i zaspaću u 3 ujutru, ali dobro, to je druga tema. Tako da za 2 dana ja neću nositi šampon, balzam itd. i sve ostale proizvode za kosu, nego ću samo poneti suvi šampon da premostim taj jedan dan sutradan. Tako da ovo uvek nosim kad idem tako na ta kratka putovanja od dan 2. Iskreno razmišljam se dalje da ponesem i ovu masku za lice za umorne oči od Skin Temple, znači korejska kozmetika je u pitanju. Ovo imate i u DM-u i u Liliju da kupite. Maskica za oči, 2 sata ću maks da vežem da spavam, tako da ovo verovatno nosim. Obavezno jedna tračica za glavu. Ovo je vrhunska stvarčica. Bukvalno, ovo sam kupila kod Kineza možda za nekih 200 dinara, to pričam, i toliko je dobra stvar kad se umivam, kad skidam šminku, kada mažem neke proizvode, pa da bi mi svi ti lepo proizvodi došli, znači na cijelo lice, da bih namazala, da ne bih kosu umastila. Tračica je spas. Kad smo kod kose, mali češalj, ovo ima svuda da se kupi, ovo je bukvalno toliko praktična stvar. Kad smo u putu pa da malo popravimo kosu, za nas perfekcioniste koji non stop pipamo kosu, kosa nam je sve i sja. I ovo ima isto da se kupi u Liliju i DM. Poneću i ovo ulje od makadamije u koje se kunem i pričat ću vam detaljnije i više o ovom ulju kada budem snimala video konkretno za kosu. Poneću ga zato što ću biti prosto na skijenju na hladnom, snegu, ne želim da mi kosa ispuca, želim da je zaštitim, a neću je prati, znači samo ću ulje da stavljam. Ovo je nešto najbolje na svetu ikada. I obično dezodorans, onaj u spreju ne koristim, nego koristim ovako nešto, neki stik koji je potpuno prirodan. Ili ako koristim dezodorans, kupujem onaj od 0% aluminijuma, uvek, što zbog toga što se tiče zaštite životne sredine, što zbog toga što to nije dobro za naš organizam. Raspitajte se malo, vidjet ćete da vam ja sad ne solim pamet oko toga. To je to što se tiče kozmetike. Prelazimo na šminku. Znači sad ćete se iznenaditi koliko malo šminke nosim kada idem na skijanje, jer stvarno ne šminkam se dok skijam. Uvek gledam da iskoristim dan da ustanem što ranije i odmah da idem na skijanje, eventualno uveče negde ako odem malo se našminkam, ili ako jedan dan ne skijam pa se našminkam čisto jer odem ovako na kaficu ili negde preko dana neki doručak, tako nešto, ručak. Tako da ćete se iznenaditi sad sa ovim minimalizmom, ali ovo je stvarno ono što je neophodno i ne trpam, ne nosim ono što neću koristiti. Znači, organizacija je i to da vi znate gde ćete biti i šta vam konkretno treba je zlato, jer onda ne trpate, ne nosite 300 čuda, što je možda još gore, neće se desiti da vam nešto zafali, jer vi tačno znate šta vam treba. Krenut ćemo od pudera. Pitanje je Studio Fix od MAC-a.
I nemam što puno da kažem za ovaj puder, prosto ovo mi je, eto čisto ako nekog interesuje, NC37 je nijansa. Kada idem na putovanje gledam da mi bude što praktičnije, recimo ja više volim MAC-ov puder Face and Body i pričala sam vam u nekoliko navrata o tom puderu, međutim njega sad ne nosim zato što mi treba mnogo više vremena da njega nanesem, on se nanosi prstima za veću pokrivnu moć, komplikovaniji je u tom smislu. A ovaj puder je nešto što ima visoku pokrivnu moć i što mu samim tim treba jedan tanak sloj i lako se nanosi, tako da mi je jako praktično. Korektor obavezan, paletica bez koje nigde ne ide, MAC-ova paletica. Moja je u nijansi medium. Kupila bih u nijansi light, ali nije u tom momentu bilo light, a sve vam je jasno da sam ja morala da imam makar u nijansi medium za sebe, konkretno pričam, ne za korišćenje za klijente, da sam ja morala da je kupim, makar koristila ove 2 nijanse, a ove 4 ostale za konturisanje. Tako da mi je ovo paleta bez koje stvarno ne prođe ni jedno jedino moje šminkanje. Kad smo kod tena, ovo je paleta u kojoj imam apsolutno sve. Shade and Light paleta od Kat Von D. Ne nosim puder za setovanje i zato recimo koristim ove gore nijanse. Maskare uvek dve, jedna potpuno stara i potrošena i jedna potpuno nova. Lash Sensational maskara od Maybelline, to je moja omiljena maskara, nju uvek nosim. Što se tiče obrva, imam jednu olovku i obično gledam da je ta olovka ovako na odvrtanje. Znači da nije ona olovka koja se zarezuje pa da mi pukne, pa sad onda moram da nosim i rezač, a rezač sam možda zaboravila i tako nešto, znači ovo mi je mnogo praktičnije. Mogu da je odvrnem ako mi pukne, ako više stisnem, a s druge strane imam ovaj češić da počešljam, tako da svakako mi opet treba jedna četkica manje, ne nosim onu četkicu za začešljavanje obrva. I koristim maskaru za obrve, to mi je onako čisto da mi fiksira, da mi ih drži onako kako sam ih namestila. I ovo je Bourjoisina maskarica za obrve. Dalje ide primer, MAC-ov strobe cream, znači nešto za hidrataciju, nešto što će da mi drži tu šminku. Kad smo kod MAC-a pogotovo, vidite da sam veliki obožavatelj MAC-ovih proizvoda. Fix Plus, bez njega ne idem nigde. Opet ja sam MAC-om, ali šta da kažem, MAC-ovo rumenilo u nijansi Melba. Ne znam da li želite možda da vam snimim recimo top 5 MAC-ovih proizvoda koje morate imati i koji se isplate da ih kupite, koji vrede novca, zaista. Ako to želite, pišite mi, to mi sad sinula ideja. I došli smo do samog kraja što se tiče usana. Aura broj 31 olovka, bez koje ne idem nigde, nigde, nigde. To se zna da je to moja omiljena olovčica. Omiljeni MAC-ov Carmine, opet ja MAC, ali šta da radim? Snimit ću vam taj video sigurno jer stvarno postoje neki proizvodi koji raspametit ćete se kad probate ukoliko niste probale. Ovo je nijansa Creme de Nude, moja omiljena nijansa. Onako skroz svetla, bež, to imam trenutno na usnama. I nosim ovaj Lumsov roze sjaj. Tako da, drage moje, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se video svideo i da vam je bio koristan. Ukoliko vam se video svideo, lajkujte ga i naravno subscribe-ujte se na moj YouTube kanal kako biste bili u toku kada izbacim novi video, kako bi vam izašao na početnu stranicu. Hvala vam što me pratite, hvala vam što me gledate i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao!